Hajde, Kirba, daći ti čokolad. Reci matematika. Reci matematika, reci. Matika! Reci. Kirba! A da reci zbirka. A reci zbirka. Zbirinka. Reci zbirka. Zbirka. Evo Kirba. Šta je ovo, sine, šta je ovo? Šta je ovo, reci? Šta je ovo? Lopta. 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 Lopta, reci. Reci lopta. Reci lopta. Reci lopta, Kirba. Aj opet, ta. Kirba neće da glumi. Neće da glumi, Kirba. Neću nije da glumi. Znači uvijek sam imao pecu od prvog do osmog i uvijek sam bio učeni generacije. Ja sam skrećivo šasove. Nije časove, nego razlomke. Tražila način da se nekako proširi. Kako razlog ima gnoge? Nemo, ništa. Pnoge, bravo, pnoge. Prekti zvala Crvenkapica i ona je trebala da odnese kolače svoje baki i na putu do šum, do njene zgrade... Zgrade. E, znači, bila jednom jedna mala curica, ona se zvala Crvenkapica, ona je trebala... Dobro, jaj sam. Koji... Šta je ovo vaće? Aj, ismi ti sloku. Ne, neće ništa, valjda, puno raditi. Samo ću vam dati raspored, hajde ti u školu, hajde. Ćao. Jesi li skraćivo razlomke do kraja? Jesi li skraćivo razlomke od kraja? Razlomke. Razlomke. Do kraja. Do kraja. Aj reći sad sve jednom. Jesi li skraćivo razlomke? Jesi li skraćivo razlomke od kraja? E tako. Do kraja, nije od kraja. Aj sad da probam, hajde preki. Evo vidiš ovaj pehar, bio sam najbolji igrač na turniru. Evo vidiš mi ovu medalju ovdje zlatnu, kako sam osvojio. Aj majko ti ben, kako se zapreći. Hajde, reci matematika. Reci. Kirba, evo daći ti soka. Hajde, reci matematika. Matematika, hajde. Reci ja sam glavno da te ručam. Ja ću... Šta? Sok. Ja ću da jedem. Evo, kupio sam ti nove igračke da si igraš, Kirba. Šta je sad smiješao? Da vidim kako izgleda. Vidiš kako sam ja nekad bio prvi iz takmičenja u košarci, bio, evo, takmičenje iz košarci. Ja u učenoj generaciji sam bio isto i nikad nisam skraćivo razlomke do kraja. Jesi li skraćivo razlomke do kraja? Generacije sam isto bio. Jesi imao skraćivo joj? Ni generacije. Jesi skraćivo... Hajde reci matematika. E, baj! Matematika nije baj. Bakire. E, baj! Matematika. Bakire. Evo, daću čokoladu. Evo! Šta je to? Štipanjka. Reci otko. Reci matematika, hajde, hajde, reci. Sine, sine, šta je ovo? Kirba. Sok, evo sok. Kirba. Hajde, reci matematika. Reci matematika. Sine, hajde, reci matematika. Matematika. I, op.